Tako da se malo nasmeši ovdje. Dari, da idem tamo po njih. Jebote, pa neće mi do 9. A ovo ima jedna 3-4 kila. Mario, Dragomir je zapeo mi za taj drugi štap. Pusti ga malo. Koga da pusti? Štap. Niže. Dobro. Daj ovaj drugi, čuješ. Diži ovaj drugi. Diži ovaj drugi štap, ovaj tu. Nije joj. Ne, pusti, čekaj, pusti ga, pusti ga. Neću po njega. Ne vadit me redovi iz vode, samo ga spusti dolje. Ne dizat, ne dizat, prema gore. Daj ovu prostirku, aj. Moj Milane. Sakad se nisam šlogirao. Jer mali. Nije zapelo. Ajde, Dario, hvataj ga. Ajde, uvati ga da se slikaš i vratit ćemo ga nazad. Pa moraš ovo vratit. Dobro, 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 dobro. Mir, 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 mir. Mir, mir, mir.